preduslov za fabriku za preradu vode bila je izgradnja crpne stanice. U tu investiciju kod Žeželjevog mosta grad je investirao više od 8 miliona evra. Centralni prečistač će se nalaziti posle pobede u Petrovaradinu nizvodno od Novog Sada. Imamo razgovor s Kinezima oko kapaciteta prečistača, centralnog prečistača, odnosno fabrike za upravljanje otpadnim vodama, ili kako se to zove. Verovatno će ići zajednički predlog Republike i grada da se i Sremski Karlovci priključe, jer su na 10 kilometara od našeg prečistača i njih nema, njihov broj korisnika je nešto što ne remeti grad Novi Sad i time bi puno pomogli Sremske Karlovce, a ne bi ništa naštetili gradu, naprotiv, i bilo bi daleko jeftinije nego da rade sa nama, odnosno budu u našem prečistaču koje država finansira, nego da se finansira još jedan prečistač posebno za Karlovce. Mislim bi to bilo nepotrebno. Mi bi želeli da imamo 400 plus 100 hiljada kapacitet prečistača i tu trenutno, kažem, vodimo nejednostavne razgovore sa kineskim partnerima oko tog kapaciteta, mi insistiramo na većim kapacitetima. Ovo će biti projekat vredan oko 130 miliona evra. I oko prečistača moramo hitno ići u imovinsko-pravne odnose, moramo da otkupimo od pobede deo parcela, deo nam moraju preneti Republika i Pokrajina. I to bi bilo važno da koordiniramo zajedno sa Fruškogorskim koridorom i sa obilaznicom oko Petrovaradina, da sve idemo što bolje i što sinhronizovanije, kako bi zajednički rešavali čitav taj potez koji će promeniti isto potpuno sliku i Petrovaradina. Eksperti smatraju da će novi prečistač moći da zadovolji potrebe grada u narednih 50 godina. On će imati prostorne i tehnološke mogućnosti za proširivanje kapaciteta.